poštovani članovi, odigrane najveće sportove atmosferi sa najnače sedmice nisu mogli dana da zaista ono što smo obećali da bolje vreme dolazi bolje vreme i da ćemo da izaberemo razna tela koja po funkciji treba da predsedava ovom tova. Treba da izaberemo zapisničara, predlažem za zapisničara Vericu Karanović, a za overače zapisnika Ljiljanu Jokić i Tasković Slobodana. Da li ima nekih drugih predloga? Nema, zahvaljujem. Skupštini prisustvuje 52 delegata. Na osnovu poslovnika o radu potrebno je da Skupštini prisustvuje 36 i više delegata. Na osnovu toga, verifikaciona komisija je zaključila da je Skupština može da radi i da donosi punovažne odluke. Po tačkama dnevnog reda koje ćemo sada da utvrdimo. Znači, prvu tačku smo na ovaj način apsolvirali. Predlažem za ovu sedmicu jednu malu dopunu dnevnom redu u odnosu na dnevni red koji ste dobili. Znači, pod tačkom 2, pre usvajanja zapisnika sa prethodne sedmice Skupštine, da bude tačka 2, izveštaj, jednoglasno usvojen. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, usvajanje završnog računa. U prilogu poziva ste dobili izveštaj o poslovanju sportskog društva. Mislim da možemo odmah da prihvatimo. Da ide. Društva Crvena zvezda i da izrazim svoje zadovoljstvo sa vrlo efikasnim i konstruktivnim radom Skupštine. Ćemo novu sedmicu, verujem, u jednako dobrom raspoloženju kao danas. Hvala vam.